Lisice, lisice, ko je pojeo kupus? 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 Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice, ko je pojeo kupus? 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 Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice i malenice, ko je pojeo kupus? Krtica. Lisice, lisice i malenicecu, ko je pojeo kupus? Krtica. A? Šta misliš?